Čime god da se baviš, život je sastavljen od onih malih trenutaka koji ispunjavaju dan. Malih poraza i malih pobjeda. Ono što ti daje sigurnost su odluke i izbori koje nikad ne dovodiš u pitanje. Zato je VIP naš izbor. Izaberi i ti fantastičnu VIP prepaid ponudu, jer svaki minut dolaznog poziva iz druge mreže uvećava tvoj kredit za 10 dinara. Javi se. Uvećaj kredit. VIP. Tvoje reči vrede više.